koja nose bela jaje. Ima, to su italijanske. To je italijanka foka. I ima i lenhor, tako se zove. Isto nosi bela jaja, to je ona iz srtača sofronije. Ima nešto malo jaje, jaje u njemu. E, ali skirčite sve to. I kod tate možda imam nekih 150 komada u Beogradu, ali i jako malo inače. Ne znam zašto. Da, meni je, da, pa moj... To je javno bilo, nije bitno. Mi smo... To je bila u osnovnom studiju kao u višem studiju. No, u da. I ova, no, ja mislim da ti da nije neki. Mila studija, kako je? Mila? Mila ti? Mila. Je li ona ovaj razvod radila? Jesu ona. Pa onda mi ona je razdjela, znači. Vidiš, evo je živice, žile sve. Vidim. To znači da je oplođeno jaje i evo već je počelo da se formi. Ovo je lampa za lampiranje. Dobro, i kako sad ti znaš gde ti ta žilica? Pa evo, vidi se da je jaje puno, da je crno. To pliva, to je u stvari žumance, ali je prazno. A jaje u inkubatoru koje stoji već 7 dana, već se vidi da je pocrnelo. To je u stvari pile koje se formira. Znači da je oplođeno jaje i pile, formira se pile, evo ga, crni se. Uh-huh. Za Vidovdan treba da izađu. To je ta razlika. Nije beba, jel? Jest, 10 dana imala. Beba. Ja sam u mama, i tata i mama. Pošto sam ga izlegao iz inkubatora. Što, beži? Ne, meni beži. Ovo ti je ružno prijatelj.